trenutak. Bravo. Ostala nam je još jedna specijalna muzička runda posle toga, ali da pogledamo kako izgleda tabela. Ne moramo stalno ba te tabele. Pa moramo, Nele, znaš da moramo. Plavi 33, crveni 45. A sada, molim vas, zagrejte malo dlanove za našeg specijalnog gosta koji dolazi pravo sa Kube, Cezar Garcia! Buenas noches, dragi ljudi. Buenas noches, dobro večer, poštovanje. Hvala, Čurkan. Dobro večer, Cezare. Dobro večer, Dragana. Kako si? Odličan. Čula sam već 2 sata se tamo raspevavaš. Muy bien, muy bien. Muy bien, tío. Muy bien. Pripremi se ti sada što se tiče te tvoje opreme koja ti je potrebna za ovu specijalnu muzičku rundu, a ja ću našim takmičarima reći kako će ona izgledati. Dakle, Cezar je vrlo talentovan, ima glas slavuja, peva tako da ćete svi sigurno odmah prepoznati o kojoj pesmi se radi. Ko se prvi javi i da tačan i kompletan odgovor, osvaja 4 poena. Za ovoga ovdje imamo Slavu iz Mrčevaca i Slavu iz Kavane. Ovo nam je Slavu iz Kavane. Slušajte. Monosimu, panti se do noću, panti se i core. Pamtiš li ono... Ej, Danka. Ja sam vam rekla da je to ozbiljan talenat. Nisam se ja šalila. Bravo, Cezare! Bravo! Hvala, Dragana. Poeni za Deletov tim. Pamtiš li ono leto, pamtiš li zvezdane noći, kad si mi ti